Veze na daljinu, drugi deo. Stali smo kod pitanja da li ste jasno definisali kada ćete se ponovo videti. Pa smo napomenuli možda ili čim stignemo i shvatili smo tu da su te dva odgovora recept za katastrofu. Ne morate vi da odredite tačan datum. Sad, ne znam, viđamo se 18. aprila, na primer. Ne, rekla sam u prvom delu. Na primer, nađete neku odrednicu za praznike. Ajde malo da uštedimo 1, 2, 3 nedelje, pa ćemo se videti. Za školski raspust, ne znam, za 2 meseca, sledećeg leta, ovog leta, ajmo na zimovanje, na vikend. To već je obećavajuće. Na primer, isto me interesuje, ja lično mislim, ali me interesuje da li se slažete sa mnom, da što je veća udaljenost, da je to teže. Na primer, veza Beograd-Sombor. Biće lakše. Pa da, biće lakše, na primer, od veze Beograd-Podgorica. A, na primer, Beograd-Podgorica opet bolje nego Beograd-London. A opet Beograd-London opet nekako lakše nego Beograd-Los Angeles. Ili London-Los Angeles, svejedno. Mislim da sa sve većom udaljenošću sve je veća šansa da je teže i ređe viđanje. Naravno, viđanje uživo, ne mislim viđanje preko ovih tehnologija. A veza bez uživo viđenja ipak nije veza, ne možete doveka biti na Skype-u i Viberu ili ti Viberu ili Whatsappu, Messengeru i tako dalje. Ako veza preživi do ponovnog susreta, duga razdvojenost, ja mislim da će učiniti naše zajedničko vreme fizički nezasitim. Zato uživajmo. Svašta tu može da bude kad ste dugo odvojeni, pa kad se vidite posle toga. Pustite mašti na volju. Neću dalje. Sad imam još jedno pitanjce. Da li ste jedan od vas ili jedno od vas ili oboje ljubomorni ili posesivni? I kako to može da utiče na vezu na daljinu? Mislim da ljubomora i posesivnost može loše da utiče i na vezu na blizinu ili ti na ovu klasičnu vezu. A zamislite tek kakvo je moje mišljenje kod veze na daljinu. Ne znam i da li da pričam. Ali ajde, reći ću možda 2 rečenice.
Na primjer, ako sve ide dobro, čujete se svaki dan, osjećate tu toplinu, te leptiriće koje ja stalno spominjem od početka, ali neko će se i jedno ne znam, neko će se svejedno pitati, a šta to druga strana radi kad ja nisam tu? I može da zamišlja, da vizualizuje kako se možda ljubi sa nekim, naravno trećim, ne da zamišlja kako se ljubi sa sobom, tobom, ne sam sa sobom, nego sa svojim partnerom u vezi na daljinu, ako ste me razumeli. Nego zamišlja kako se ljubi s nekom trećom osobom. Ili da zamišlja kako je na nekoj žurci pa je seo ili sela nekome u krilo. A? Onda veza na daljinu nije za vas. Ne, ne. Eto, mislim da je to dovoljno što se tiče ljubomore i posesivnosti, jer o tome možemo posebno da pričamo. Onda, zanima me sledeće pitanje. Na primer, možete li da izdržite period samoći? Ali to nije kraj pitanja. Možete li da izdržite period samoće, a da nikome ne skočite u krilo? Ne pričamo o samoći od nedelju dana. Naravno, ako postoje problemi, hladnoća, to je onda druga stvar. I onda ne može ni da vas začuti. Ali činjenica je da će veza sa ljubomorom, posesivnosti ili posesivnošću pojačati probleme minimum 1000 puta. Garantujem. Garantujem. Ako postoji i najmanja šansa da pravimo neke gluposti po tom pitanju, ostavljamo glupe poruke, onda ne treba da se trudimo. Nema ništa od toga. I moje poslednje pitanje i za kraj ovog bloga iz 2 dela. Da li se vidite zajedno u budućnosti? Da li možete da zamislite, ako sve bude onako kako ste hteli, kako treba i sve ide dobro, da se na kraju jedna strana, svejedno vi ili vaša bolja polovina, preseli kod druge? Ovaj faktor čini veze na daljinu vrlo sličnim braku. Jel da? Ja mislim da da. Jer čemu toliko odricanje? Čemu tolika
osjećanja, usamljenosti, patnje i tako dalje, mislim da ne nabrajam. Ako jednog dana ne planirate da se spojite, čemu onda sve to? Retki su ljudi koji bi bili zadovoljni da samo time da mnogo godina ili ceo život, ne daj Bože, budu u vezi na daljinu. Stvarno, ja mislim da su to jako retki ljudi, ja mislim da takvi možda i ne postoje. Zabola me ruka. Tako da, ako ne planirate da se jednom spojite, onda po meni nemojte ni da započinjete vezu na daljinu. Pauza, zato što ovo me je baš onako zamislilo iskreno. Što bi se neko upetljavao u vezu na daljinu ako ne planira da se spoji jednog dana sa tom osobom? Ne vidim uopšte poentu. Da kažeš da imaš nekog. Glupost. Nekad si bolji sam sa sobom nego s nekim tamo 5000 kilometara udaljenim od tebe i mazite se preko monitora. Mazim te, volim te. Ne kapiram, majke. Tako da, naravno, neki će svejedno biti kreteni, kad moram tako da kažem, i zloupotrebljavaće vezu na daljinu, a u stvari sve vreme će imati nekoga pored sebe u svom mestu. Zato kažem kreteni. Uvek imate takve. Morate i na to da računate. Kao i sve u životu, tako i u ljubavi kao i ljubavi ja ne znam kako ovo da kažem sad. Nema ko da mi pomogne, moram sama da smislim. Pa evo, na primjer, ovako. Kao i sve u životu, znači nevezano samo za ljubav, ali tako i u ljubavi, ne treba se spetljati sa nekim za koga je evidentno, ne eventualno evidentno, nego evidentno da će se igrati sa tobom. Trebalo bi biti, to bi trebalo biti stvar zdravog razuma. Eto, to je negde moje viđenje veze na daljinu. Ako se slažete sa mnom i ako ste u vezi na daljinu, probajte da
možda usvojite neki od mojih saveta, razmišljanja ili kako god to da nazovemo. Ako ih ne usvojite, barem razmislite o onome šta sam rekla. Trudila sam se da budem što objektivnija, znači nisam igrala na za i protiv, već sam išla na to o čemu treba voditi računa ukoliko ste u vezi na daljinu. Tako da, pokušajte eto bar da uzmete u obzir ovo što sam rekla i onda ne bi trebalo da bude problema. Svima koji ste u vezi na daljinu, želim vam puno sreće, mnogo strpljenja, borbu sa raznim demonima, da kažem tako, kao što su usamljenost, kao što su odricanja, kao što sam na početku rekla, na primer, čekanja, odlaganja. Znači, budite spremni na to i želim vam sreću da se izborite sa time. Nemojte da budete ljubomorni, jer onda od toga nema ništa. Redovno održavajte kontakt sa svojim partnerom. Čujte se svaki dan, a kad kažem čujte se, slušajte se. Slušajte šta vam govori i trudite se da i on vas sluša. Tako da, ako sve to u neku ruku primenite, ja stvarno verujem da ćete se jednoga dana spojiti i da ćete jednoga dana živeti zajedno. Još jednom, puno vam želim sreće, mnogo leptirića u stomaku, ljubim vas puno, pozdravljam vas još više od neba i nazad i ćao! Volim ljubav, pa makar i na daljinu. Ćao!